Ispraćeni veselom grajom iz školskog dvorišta, 40 učenika viših razreda osnovne škole Velizar Stanković Kočagin krenulo je iz matične škole put izdvojenog odeljenja u Zebicu. Na ovaj način Šiljegovačka škola uključila se u aktivnosti Evropske nedelje mobilnosti. U našoj školi se inače mnogo pažnje poklanja bezbednosti u saobraćaju, ističe direktor škole Dragan Ignjatović. Mi smo kao ustanova, kao škola, učestvovali na takmičenju koje je organizovalo Ministarstvo zaštite životne sredine i prosvete i tu očuvanje ekološki čistih sredina i tu smo na nivou Republike Srbije bili najbolji i pobedili. Ali nije samo to, mi na selu malo se drugačije odnosimo prema prirodi i drugačije sastav i komunikacija među učenicima, tako da je ovo jedna fina sredina prilika da se deca organizuju tako što će voziti bicikl. 9 godina kako već ovu akciju provodimo i na taj način i učestvujemo u nedelji mobilnosti kao akciji. Učenici to vole. Sem te akcije vožnje, mi nastavnici na časovima sa učenicima razgovaraju koliko je zdravo voziti bicikl, a koliko štetno sedeti u automobilu i zbog sopstvenog zdravlja i zbog izduvnih gasova automobila. I to deca znaju. Rutu dugu 5 km đačka ekspedicija na biciklama prešla je za 20 minuta. Od njih smo saznali da vole vožnju biciklom, ali i da imaju svest koliko je značajno čuvati životnu sredinu i prirodu. Da li je put bio siguran i da li ste imali pratnju? Imali smo pratnju, put je bio siguran. Dobro, za koliko ste stigli ovde? Pa za 25 minuta. E se isto biciklom vraćate? Da. Da li često imate organizovane ovakve aktivnosti? Pa jednom godišnje. A imamo i kros, tako da često. Inače koristiš biciklu? Da, svaki dan. Pa da, učili smo o bezbednosti o saobraćaju i čuvamo svakodnevno našu okolinu, jer mislim da je to najbitnije. U cilju što bezbednijeg učešća u saobraćaju, bez obzira što su vozili manje prometnim putem, svi učesnici u današnjoj biciklističkoj vožnji od Velikog Šiljegovca do Zebice nosili su markirne prsluke, dar predstavnika gradske uprave Kruševac.